I evo, deca zaista oplemenjuju i zaista su naša budućnost i zaista neko za koga se vredi boriti. Hoćeš da kažeš ti sad? Evo, šta? Ja ću podignem da bi mogao. Šta? Šta ćeš ti da kažeš? Šta? Ne znam. Jel ti lepo ovdje u školi? Da, mnogo. Mnogo, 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 mnogo. Mnogo ti je lepo? Mnogo. Do.